U čeku je totalno običan video, tako fin, lijep, zabavan. God se meni kupuje poklone, ja kupujem njoj lijepe reakcije, ljudi sretni, šta ja znam, dan zaljubljenih. Znam, znači čekao sam, sad će 10 dana proći dan zaljubljenih jer znam da ne vole baš se i dan zaljubljenih. Šta ste reći, ja volim nešto u zadnje vrijeme da se kao trudim da nešto klipu imaju poentu ili neku jako zanimljivu priču. Ovo mi se sviđao klip koji smo radili o nožima, ono kako je pas došao kod nas, pa ceo klip o našem mršavljenju. Kao ono baš kao sam inspirisan u zadnje vrijeme da kreiram klipove. A ovaj klip je onako totalno običan, ja volim neku poentu kao nešto u fazonu. Ništa u životu nije obećano osim da će se završiti. A ti ako imaš priliku da odigraš partiju života, možeš da ceniš svaki moment. Puno ljudi ne ceni svoju šansu, sve dok ona ne prođe. Kao što je rekao, znači, na običan vlog, dan zaljubljenih. I ušla sam u Darijevu istoriju koja tu negdje se tako nalazi. I uglavnom, ja sam našla da on tražio neku tastaturu i miša. I onda sam ja to tražila po netu. I onda sam shvatila da ne mogu da nađem baš tako savršeno isto, nego ima neka mala razlika. I onda sam zvala Saki, onda je Saki rekao da uzmem to. I sad ima da uzmem to i to će biti Darijev poklon za dan zaljubljenih. I to je to. I nadam se da neću pogrešiti. Zašto on često, tako kad kupuje tehnologiju, on mora biti specifičan i mora tačno tako nešto kupi. A mi znači bi dobro. Idem sada da kupim, čao. Oh my god, kupila sam miše, kupila sam tastaturu, pogledaj hlad. Nisam tebe kupila! Darju sam kupila. To je ovo. Sad ću sredim stan. Onda ću da stavim tastaturu i miša na njegov sto. I da ću pravit ću se luda, ali ću staviti kamere svuda, snimaj i čekat ću da on primeti. Darju je oko. Uf, to je hlad. Hlad! Uplašim, ja mislila Dario došao. Sad ću gledam live kod Amila Trovu, pošto je tamo Dario, onda ću tako znati kad će on krenuti kući i to sve. Okej, stan, još nisam 100% sredila. Mislim, ono kao okej. Što ako sam uzela pogrešno? A 100% sam uzela pogrešno. A Saki je kriv. Moram nešto za klip da snim. Pogodi šta su ti boys izgrizli kod kompa. Pogledaj. Znači, bit ćeš užasno nervozan. A džubre jedna. A džubre jedna. Jel' dobro? Ja. Sad se dan zaljubnih, nisam mogla da izdržim, morala sam ovdje da stavim. Tu zna, sad si uzela. Pa da, kad si ti otišao, ja odmah išao da uzmem. Ja čekala ti odeš, znaš. Eko, kada ćeš otići da mi se ne zatvore ovo? Na, najjače scena ikada. Odvijek sam htjela tastaturu koja je ravna. Ovo je bukvalno najbolja tastatura koja može kupiš. O, dobro izgleda, bratanko. Ovo je kako izgleda. Wow, pa to je siva u stvari. Stara tastatura, što? I miš isto jako dobro. Ajoj. Ajoj. Nice. Šako je satisfying scroll, baš si mi lijepo izgledala, wow. Sad moram jete mi nešto dobro da kupim jako. Kad dan. Sam uzbuđena, ne mogu. Inače, god se dan zaljubljenih omiljen ona, dan u godini. Yes. Više nego rođena, tako da se više potrudio nego za rođena. Oh my god. Kako ima 20 kila. Oh my god, već sam vidjela nešto, mislim da je dobro. Bebe! Body shop! Oh my god! A dobro, ako se osvidlo sve će ti svijeti. Ljube, obožavam te. Nikad sebe ništa nisam kupila iz body shopa, zašto uvijek mi bilo skupo. Beams! Kako su kupile stvari koje ja hoću? Wow, kako su dobre. Nice, moram da ih provam odmah. Sve sam pogledala. Jako su dobre boje, dobre i sve je dobro. Moram da provam. Moram da probam. Wow. Fajne, bebe. Dobre, sve se sviđa. Grace, ja te moram poslati, misli neki bolji. Pa gotovo je, gotovo je dan bolji. Ti si meni kupio bolji. Nema zezati. Znaš, sam mislila da ću kupiti ovo. Ovo sam htjela, znači ovo sam htjela i gledam među danima da kupim SCX za naš stan. I kao skupo mi i on kupio ovo. Joj, šolja velika, zna sam po obliku. Baš onako moj stil. Oooo! Nice!
Nice. Sviđa mi se jako. Sad ću vam da obučem, A što znam da voži da je veliko, onda kao ajde provam. Znači jako mi sviđa zbog ragne i zašto je baggy. To je baš onaj stil što sam ja htjela. Da. Šta je ovo? Ja se ovo bojim. Ovo meni bio najveći šok da ti kupim, ili ne? Jako dobro, znači nemam, znači ono, znaš da ja volim tako te stvari za kuću, ovo je kao ono šok, vrati, imaš sveć od 5 kila, 10 koliko već. Sve si pogodio. Ne lažeš? Ne lažem, znači sve si pogodio. Moram sam malo još da razgledam ove stvari, zašto ne mogu da ih se odvojim. Šolja je jako dobro. Wow. Tako je to skrivilo. Ovo miriše jako dobro. Oh my god! Wow! Najbolji cheat day ikada. Najbolji cheat day ikada, bukvalno. Nama je dan zaljubljenih ono jako bitan dan, zašto smo zaljubljeni i tako vam kupujemo poklon jednim drugima. Ja sam jako zadovoljan sa svojim poklonom, onako baš koristio ga svaki dan, što je... Što teško nekom možda kupiš poklon koji će sama koristiti svaki dan, tako da svaka čast uspela si. Ti da bi volao nekog drugog, prvo možeš da voliš sebe. Ja volim sebe. Donekle. Hteo sam i sebi nešto da kupim. Ovo su neke slušalice koje sam ja gledao na internetu 3 godine sigurno. Znači kad su izašle pre 3 godine, hteo sam da ih kupim. To su od Microsofta neke slušalice. Bili su skupe, ono 350 evra slušalice, sve 350 dolara. I ono, brate, ne imam šans to da kupim. Pošto imam problem sa svojim slušalicama, koje trenutno koristim, a ako vidim nešto ili ima novo, znaš, da se dešava na internetu, ja vidim te slušalice koje sam gledao pre 3 godine, su sa 160 evra. Što i daje skupo za slušalice. Ali morate shvatiti da ja dnevno koristim po 8 sati slušalice dok montiram i neko računaru. Znači, to je za mene alat. Naručim ja te slušalice. Znači, slušalice lagane, bežične. Kad staviš novo, totalni vakum, možeš da povežeš na računar, možeš da povežeš na telefon. Ima samo jedan problem. Ne može da se poveže na telefon. Ima 2 problema. Ne može da se poveže na računar. Slušalice nisu funkcionalne. What were you thinking? Na šta sam razmišljao? Da piše na oglasu novo nekorišćeno. Kao novo. Kao novo nekorišćeno. Kao novo znači da je otvoreno i jedva korišćena. A ne slušalice koje ne rade. Da, mogu. U Novom Sadu imamo neke obaveze i kao je uspud da vratim moje slušalice da im da ćemo dobiti pare nazad. 4 minuta stojim na semaforu i stalno je crveno, ne možemo da idemo levo. Brate, kako je ovo moguće? Pa ništa, nema pravo. Kre, i sad je bilo zeleno. Bilo je zeleno. Nema jeftinih slušalica, moraću ili da platim punu cenu, će biti bez slušalica. Ako me budete vidjeli sa svim slušalicama na glavi, to znači da sam platio punu cenu. Gotovo iz danima priča kako planira, vizualizuje njen budući auto. Jedva čeka da kad kupi auto da skide onako folije. To se s njoj sad jako radi. Ja i bar da ona skine ovu foliju, već kad nemaš skola. Nije to kraj s folijom, ima još par folija. Ha! Prljavo! Meni neko sprda. Nisu nove! Jesu, nove su, nego fabrički su prljave. Ja ne mogu da verujem. Vi vidite ovo? Pa ja ne znam, mene ovo neko gde... Se briše. Kocu. Ne sviđa mi se. Zašto? Sranje su. Sranje su? Da ja provam. Šalim se, brutalne su. Brutalne su. Znaš kako su dobre? Nice. Čekaj da pustim muziku i da li ti šta čuti. Ajde nešto provaj da mi kažeš. Ćao Dario, šta radiš, kako si? Da li ti Dario znaš da ću ja tebi ukrasti te slušalice? Bukvalno nikad ih nećeš nositi. Ovo je prvi i posljednji put kad ćeš nositi ove slušalice. Uvijek ću ih ja krasti, uvijek ću pozivati na moj telefon i uvijek ću ih ja koristiti. Nagrabao! Šta je to, Frank? Nagrabao i da ću! Cause you gotta survive! Ko slaže da god strada izbaci svoj album? Šta? No.
Šta se ne zna? Ništa. Da se neko? Ništa. Konačno imam sluške koje valjaju, yes! Znači sad zovemo ljude, pošto oglas i dalje nije skinut za slušalice koje ne valjaju. Dimo, da li su oni to meni slučajno poslali, jer ako će da pošli ljegovci, onda nije bilo slučajno. Bele one. Nema više, u redu, hvala. Nisu skemeri. Nisu skemeri. Drago mi je to da nisi probao nekom drugom da uvalim. Ima dobrih ljudi u ovom svijetu. Ima dobrih ljudi. Klaes, ti je dobar čovjek, kaži. Jesi dobar čovjek. I kad mi je Goca kupila testuru i miša, baš sam imao veliku želju da mi sve bude wireless, kako bi mi ceo setup bio mnogo, onako da kažem, čistiji da kažem. Mnogo lepši. Moja produktivnost u suštini je bila veća. Kad imam ove slušalice, mogu vam pokažem svoj setup. Bruh, what is this, bruh? Ovo je moj trash kreativni setup. Evo, prošlo je sad već 10 dana kako koristim moje nove sluške. Bile su skupe, priznajem, ali s obzirom će ih koristiti baš dugo vremena, ovo nešto će se meni isplatiti. I mnogo mi se sviđa ta sloboda kretanja sa slušalicama, pošto ja obožavam, naš malo montira nešto, radim, onda naš zavalim si i gledam kako sam izmontirao, znaš, klip. I onda opet, gledam neki video, nešto radim, i kad spustim, ona se pauzira. I kad vratim, ona se nastavi. Što mi je ono totalno cool stvar. Hvala gledanju i... volim vas. Stvarno vas volim.